Wow. Barbie, evo za početak možeš malo da nam se predstaviš. Pozdrav za sve, ja sam Bojana Barbie iz Valjeva, pevačica koja već 10 godina nastupa po celoj Srbiji, a i šire. Pratimo te, specijalno su ti vašari, dobri šatori, sve ono što... Meni je sve specijalnost, od što se kaže od vašara do hotela, tako je. Svuda sam pristala, moteli. Svuda se prilagođavam, tako da sposobna pevačica može da odredi bilo koji vid svirke, da li bio vašer, tako kafana, svadba, mi smo tu za sve delatnosti, za sve vaše svečanosti i slavlje. Mm-hmm. Kako je došlo do odluke da uđeš u elitu? Evo, pomalo sam ja ovako, poznavajući te vaše kolege sa Pink televizije, snimali smo neke takve emisice, pa onda su mi pitali da li bi ja pristala da uđem u reality. Ja sam rekla, zašto da ne? Mora da se vidi ko je unikat, jel tako? Tako je. Tako. Odakle ime Barbie? Kako si došla na tu ideju? Nisam ja došla na ideju, nego pre jedno, kada se počela, ja pevam već 10 godina, pre 8-9, ne znam nije tačno. I onda sam uvijek bila u tom fazonu, vi svi znate da ja imam roze automobil, tako roze je. Kuću, sve je odfarbano roze, pesma roze, znači sve je roze. I onda su me eto prozvali zbog tog mog takvog stylinga i posvetila sam se maksimalno da opravdam taj svoj način. I sad si došla i na ružičastu televiziju. Jeste, sve, sve onako što se kaže kruna na tvoj rad. Sve su se kockice poklopile. E sad, kad kažemo na estradi si dugo, mislim pevaš dugo, da li je tu bilo neki afera s nekim pevačima. Ja znam da je bilo neki, ali ajde ti nam nešto otkri. A ja ne bih da otkriva ništa, ako ste sposobni možete možda nešto otkriti, ali ako niste ja bih to zadržala za sebe. Da? Dobro, bilo je, uglavnom znamo da su to neki koji se pojavljaju s tobom, pa ćemo malo da pročačkamo i te snimke i sve to. Ali ko je, je li bilo nekih velikih zvezda, to me zanima. Pa možda. Dobro, znači da nećeš ništa da nam otkriješ? Ne. Dobro. Ono što mene zanima jeste da mnogi zadrugari, recimo, kada ulaze, imaju neke posebne ugovore, uslove. Si ti možda tražila nešto ovako sa strane, mimo onoga što svi imaju? Pa nisam ovako htjela ništa da, meni je ovako lepo, zadovoljno sam. Si zadovoljna cifrom koju si dogovorila? Sklopili smo lepo ugovor, dogovor, tako da je, po meni je sve okej. Koji ti je bio motiv ulaska? Više popularnost, novac, promocija? Pa, znate kako, novca uvek ima, što kažu, uvek se nešto obreće, dešava na tim svirkama, tezgama. Više je bilo zbog popularnosti, mislim, zna dosta ljudi za mene, tako. Ali sam želela još, da kažem, što više, to bolje, naravno, što veća popularnost. Nije na odmet. Jesi slobodna zauzeta? Ja sam slobodna. Dobro, znači neće ti biti strano da se možda sa nekim tamo poigraš, zaljubiš, odljubiš? Ne bih voljela da se zaljubim, ali znate kako kažu, nikad, ne reci nikad, ali ja ne bih želela. Ja bih se zaljubila u takvu odmah. Ja. Ono to tu je svakodnevno, svuda. Tako da, mnogi ljudi su rekli čak i nisu gledali reality, da će ovaj put da gledaju samo zbog mene. Da li si pristalica seksa pred kamerama? Nisam pristalica, ali svako može da se desi u ovom setikama, tako da, ali nisam pristalica, ne, ali nekad sa ne sa pokrivačem ili bez? Pa, svakako sve jedne. Ali, seksi, seksi. Da, ali ne, da se već to uradili, da ne morate ni pod jodgarom se prijeti. Jesi nešto korigovala možda na svom telu? Na svom telu imam samo sam radila, a ostale sve prirodne. Prirodne su grudi, svaka čast. Mislim da bi svaka devojka poželjala tako velike grudi, mnoge plaće i da imaju velike mnoge grudi. Mnoge me ovako kopiraju, sve bi da budu u mom stilu, a zna se ko original. Kako ponašanje ne tolerišeš? Šta možemo da očekujemo tebe da ćete izbaciti iz takta? Pa ne volim da me provocira i da kažu da ja ne znam da pevam, kad ja znam da znam da pevam. I to mi onako smetimo. Pevaš inače i uživo, tako da je to... Ja pevam uživo, nije mi problem da zapevam, tako da... Šta znači vaše tatuaže tu? Aha, ovo je violetski ključ, malo onako moderniji, a ovo zmija znači da sam ja zmija u kineskom horoskopu i da sam zmija ako me nagazite. Dakle, ne igrajte se sa ovom zmijom. Ja sam već ispratila imena koja će se već pojaviti u eliti. Ne znam baš sve učesnike, ali ovu većinu znam. Dobro, i ko ti se od njih dopada, ko ti se ne dopada? Pa svi su mi okej, baš malo pre sam pomenula, mnogi ne mogu, na primjer sa Miljanom Kulić, ali ja mislim da bi se nas dve lepo slagale, ovako smo, što kažu, ne diraj, ne diraj, pa mislim da ćemo se lepo slagati.
Babi, ko su ti bili idoli sa strade? Evo vidimo onako specifičan izgled. Koliko voliš? Ja volim Karleušu, meni idu Karleuša, meni se sviđa njen taj stil, dopada mi se, ja volim da odskačem od drugi, kao što se da primetiti. Karleuša isto odskače u tom jednozonu i meni se sviđa taj njen stil upadljivo, mada mi, nažalost, živimo u zaostaloj sredini, gde to baš i ne gledaju ovaj. Da nisu pristalice toga, ali ja volim da odskačem i da sam dominantna, da dominiram, da se možem sve upadljivo. Evo Benga Benga na nastupi. Pa mogu da propojam, nije problem. Idemo gdje mi da čujemo? A to ne, ja moram. Našu drugu, našu dušu. A koji volite? Pa, crnu i zlatnu. Pomešaj ove noći crnu i zlatnu, po mojoj koži slikaj kao po platnu, diraj me u svemo po telu i vratu, a onda stavi me u rad, wow. Znam da tebi pripada. A šta imate da kažete kada ljudi kažu da pevate isto kao Miona Jovanović? Ja ne znam kako ona peva, nisam iskreno slušala, ali ovaj, ne znam, za nekoga je to kompliment, za nekoga uvreda, kako se mislim. Da li tebi kompliment ili uvreda? Pošto ne znam kako devojka peva, nije mi uvreda, zaista ne bi, ne sveta mi. S kime god da me uporede, to je njihovo mišljenje, ja znam ko sam ja i kako ja pevam. Mislim da dolazi Ana Kokić, prije poređena se. Prija mi Ana Kokić, zaista lepa žena i dopada mi se kako izgleda. I ovaj, eto, volim da mi je upoređuju sa Karleušom što se tiče stila, a sa Anom Kokić, eto, popo, to je lepo. Kako ti se čini Ana Nikolić? Ana Nikolić, pa... Mislim, Ana Nikolić je bila pre tebe i što ulazi u elite. Nismo se upoznali. Ona je bila Mika Vas. Mika Vas. Da se sećaš Mike i Gibe? A malo nešto kroz. Ova devojka što sad ušla, to je Mika. Aha. Šta misliš ti o tome, promjeni pola i... Pa dobro, njeno pravo, njen izbor, kažem da svako ima pravo na sebi da radi šta hoće i sa svojim životom šta hoće, to ne treba zalaziti. Mi smo takav narod da volimo da komentarišemo druge, da nam, kako kažu, više smeta tuđi uspeh nego, ovaj, nego naš neuspeh. Tako da, ovaj, ja mislim da svako ima pravo da bira put. Kakav će biti. Kulturna si odmerena, da li ćeš unutra biti takva? Ako te neko način... Ja ću se truditi da budem uvek kulturna i odmerena, ali ako neko način, ja ću tako kulturno da, ovaj, da mu govaram. Da. Mada ja sam malo i onako planem brzo, ali Boga mi, ako me neko se provocira, da će doći do toga. Opaš me se, tako i djelaš. Ono što mene zanima jeste, većina ljudi koji prvi put ulazi u reality ima neku životnu priču da iznese, da kaže nešto o sebi, šta je u životu prošlo. Da li ti imaš neki period težak koji si prošla, pa recimo da toga može, recimo, da te pitaju nešto vezano za to uvijek? Ja samo ne volim da mi diraju te ljubavne rane, da kažem, pošto sam negativac i posle tih promašenih veza, mnogo sam razočarana u ljubavi, zato tu zaljubljujem, jer imam dosta promašenih veza, tako da bih ostavila tu prošlost za sebe, idem samo napred, ovako mi je lepo u svojoj koži, za sad mi je lepo, što kažem, da budem zaljubljena u samu sebe. Da li misliš da te promašene veze mogu malo da ti naškode, u smislu da se javljaju ti bivši koji ti možda sada, ne znam da li ti žele ili ne žele dobro, da li se plašiš možda toga da, eto, pa neće ti iznesu neki nešto o tebi što je istina ili poluistina pa da ti to napreko? Pa možda bi izjeli, ali ovaj, mislim da prošlo sebe ostaviti za sebe i da se ti bivši neće javiti, jer ja ne dozvoljavam da više petljaju moj život, što su petljali, ali samo znam da dosta žena želi da bude bar kao ja i da mi dosta mi zavidi na tom mom imidžu, stilu, ali ja se trudim da budem u svemu prva. I evo za kraj samo meni reci, ne znam da li kolegi ima još neko pitanje, mene zanima što ćeš ako neki pevač kojim si bila uđe u elitu da peva žurno. A šta ću raditi? Pa ponašat ću se kao da smo prijatelji. Niko neće moći da provali da je tu nešto bilo. Samo ćemo mi znati. Pa jer odem ćemo i dobar drug prijatelj, tako da to mogu slobodno javno da kažem, hoće potvrditi da nikad ništa nije bilo, mi smo mnogo dobri prijatelji. Postoji tu još... On se mnogo snimaka. Postoji još zvezda kao on, koji se možda više motaju, a vi to ne znate. E sad ćemo da vidimo koliko ste sposobni da otkrijete. Ajde, probat ćemo. Barbie, hvala ti puno.